Bojan Bilbija je urednik političke rubrike u listu politika ovog jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Šta se ovo dešava? Richard Grenell, moćni operativac za Evropu Donalda Trumpa, ambasador u Nemačkoj, pregovarač za Kosovo, je postao šef svih američkih obaveštajnih službi. On je stavljen na čelo NSA, a to je više i od CIA. Oni imaju 17 službi koje su objedinjene. Da, NSA ili NSA, to je ona služba koja je špionirala Angelu Merkel, odnosno njen telefon, a onda je baš Richard Grenell bio ambasador kod Angele Merkel. On se tako i ponašao. Nemci ga nisu voljeli kao ambasadora i on se i nije ponašao često na taj neki diplomatski način. Znači, on uopšte nije pazio na neke diplomatske standarde, ponašao se kao guverner, kao da je u okupiranoj Nemačkoj. Pa iritirao ih je prosto. Ali se vidjelo da je moćan čovjek. I u razgovorima u Beogradu i u Berlinu. Vidjelo se da je on čovjek koji mnogo zna, koji je uticajan i koji mnogo odlučuje. Čovjek od velikog poverenja i Donalda Trumpa, on je radio dugo i sa Johnom Boltonom u Ujedinjenim nacijama. Dakle, on je usko vezan za tu sferu bezbednosti i sada sa ovim imenovanjem za tog obaveštajnog cara, kako se to kaže. Obično se, iako je to funkcija i senke, da je to uz predsjednika najmoćniji čovjek. Pa, tako bi trebalo da bude, ali očito... I moćniji od državnog sekretara i od savjetnika za nacionalnu bezbednost. Ali očito čim je on sad tu imenovan, da on zapravo jeste čovjek tih obaveštajnih struktura. Sada je to jasno. On nije slučajno došao na to mesto. Naravno, tako i onda sve postaje jasnije i njegovo imenovanje u Nemačku, na to najosjetljivije, rekao bi se obaveštajno mesto, jer Nemačka je veoma važna za Ameriku. Ako u Nemačkoj stvari neke krenu u pogrešnom pravcu, ako kola krenu niz brdo, to je veoma opasno za Ameriku. Ali interesantno da njegovo naimenovanje poklopilo se sa prvom izjavom Matthew Palmera, drugog pregovarača za Kosovo. I to u koliziji blagoj sa njih dvojice. Matthew Palmer rekao da Amerika ostaje pri stavu da podržava razgraničenje. A Grenell ga je odmah prilično grubo demantovao. A on ga je demantovao? Ali neobično grubo. Onda je on rekao da on samo se bavi ekonomskim povezivanjem Kosova i... Da, da, ali neobično da se tako govore suprotno, javno, dan za danom, dva visoka... I to baš u vreme kad je ovaj naimenovan. Tako je. Sve je to veoma zanimljivo, ali to nam pokazuje nešto drugo, da ovo naše područje je zapravo neka vrsta rasadnika tih najviših kadrova. U ovom slučaju, znači čovjek koji je na Balkanu se bavio posredovanjem između Beograda i Prištine, sada prelazi praktično, evo, kako si rekao, na drugu ili već koju najmoćniju funkciju. Svakako da je to funkcija uz državnog sekretara, dakle, u tom rangu. Znači, on je veleposednik svih svjetskih tajni. Pa svi moraju da mu polažu račune. To je već ogromna moć. Znači, prisluškivanje. Sve službe moraju da mu polažu račune i da izvršavaju njegove naloge. To su, dakle, i on je direktan link ka predsjedniku SAD-a od službe. On filtrira informacije koje dolaze na 100%. To je neverovatna moć. Nije slučajno ta funkcija uvedena. Ali, opet kažem, pokazuje se, dakle, da na ovom našem području takvi ljudi rade i onda mogu da pređu na ta najvažnija mesta, što pokazuje, možda mi da budemo srećeni i nesrećeni zbog toga, ali da smo opet negde u žiži interesovanja velikih sila. I naimenovanje Antonija Godfrija i Boca Harčenka u Beograd, to su ljudi moćni sa velikim diplomatskim i bezbedonosnim iskustvom, učesnici mnogih važnih pregovora. To je i Grenell i Matthew Palmer, to je znak da Amerika i međunarodna zajednica, ma šta to značilo, želi da se kosovska kriza reši. Pa, naravno to... I da se ubrza reši. Ali evo, zanimljivo je kada pominjemo i Grenella, kako se tu njegova izjava, koja je nama bila malo nejasna, neki su se čak malo ismejali, on je rekao, ako se ne dogovorite, ja odoh. On je to izjavio pre 2-3 nedelje. On je znao da ide. Da nije slučajno, da je... A mi nismo razumeli šta to znači. Čak i delalo smešno, kako to sad, gde će da ode, zašto... Gde si pošao? Kaže, ako se vi ne dogovorite, me više to ne zanima. Otprilike to je rekao, ja ću se povući. Ali na ovoj funkciji on će i dalje biti u situaciji da utiče na događaj na Balkanu. Čak i više.
čak naravno i više. Sada je samo naravno pitanje da li će, odnosno kako će sada dalje, ko će biti specijalni predstavnik SAD-a, odnosno predsednika SAD-a, Donalda Trumpa, ko će biti novi Grenell ovde na Balkanu. Možda će to biti i Matthew Palm. Pa to sam upravo htela da kažem. Možda će on nastaviti time da se bavio State Departmenta bez ovog specijalnog predsedničkog izaslanika, jer jeste bilo neobično. Zašto imaju dva specijalna izaslanika koji se bavi istim pitanjem? Kao da je Grenell čekao na imenovanje. Pa, otprilike. A da je bilo rezerve. A također čekamo i evropskog izaslanika. Da, ili je možda na osnovu rešavanja balkanskog pitanja on i preporučen za tu funkciju. Pa dobro, meni se zaista čini da je on ovde ostavio određeni utisak. Da je on ovde napravio određene rezultate. Da je operativan. Pa evo, ovi sporazumi o železnici i o avio saobraćaju, to su njegova dela. Videli smo, verovatno će možda dva sporazuma danas ili sutra biti ukinute takse 100% na srpsku robu. Pa i to je vratno njegov pomak. Da, ali videli smo da Kurti, da ne bi to bila kapitulacija, on govori o reciprocitetu koji će postepeno biti uvođen kad se razmotri, to znači da je to samo za unutrašnju upotrebu na Kosovo. Pa, nadajmo se da je tako, ali ne mora da znači da će to biti tako, jer oni ne pominjaju samo ekonomski reciprocitet, on sad govori i o političkom i o raznim nekim vrstama reciprociteta. Sa druge strane, mi smo videli da američki zvaničnici izjavljuju da će oni nastaviti da podržavaju Kosovo čak i ako ne ukinu takse. Dakle, imamo razne sada te izjave različite koje stižu. Da, ono što smo zapravo čitali, koliko je sada to tačno, da je rečeno od strane Sjedinjenih Američkih Država i od tih viših sila bez uslova se povlače takse, nikakav reciprocitet, nikakvi kompromisi vezano za to, nego ultimativno treba da se... Takve poruke. Ali ja mislim da će oni uvesti taj reciprocitet, ja imam taj osjećaj, možda ja grešim. Da, ali izgleda da će to biti prazna priča, samo da ne bude kapitulacija. Evo, dakle, ostaje još to da se vidi, tako je moguće. Jer nije baš lako sada reći u redu. Jer evo, mi smo imali iz Brisela, iz Vašingtona, tokom ove godinu dana, toliko zahteva da se ukinu takse. Međutim, ništa nije urađeno. Jer izgleda da je išla paralelno i druga informacija, držite takse. Predsjednik Vučić u emisiji Ćirilica rekao da je jedna moćna evropska sila signalizirala Haradinaju uvođenje taksi. I juče je bilo licitiranje da li je to Nemačka. Velika Britanija. Evo, Britanija je saopštila da je to Nemačka juče. A ovde su neki koji znaju istoriju odnosa na Balkanu, rekli nije Nemačka nego Britanija. Jer i Britanci kažu držite lopova. A sad se oni utrkuju, prebacuju jednim drugima, a niko to nije do sada objavio. Mislim, zvanično. Možda i ne treba nagađati. Ja mislim da svi oni imaju svoju računicu u ovoj našoj krizi. Svi oni, njima je lako da budu posrednici kad je nama ovde teško da ovde... A nama se prave karijere naše i bogatstva. Evo, karijera je napravljena. Finalni pečat Grenellove karijere je ovde napravljen. Da, ali videli smo i ranije, tokom ovih ratova 90-ih, tokom bombardovanja, šta su sve ljudi koji su se bavili balkanskom krizom postavili. Zašto smo imali problem s dubokom državom? Jer su sve te karijere, svih tih službenika različitih nivoa napravljene upravo tokom ratova 90. Ovo je jako zanimljivo područje. Sa jedne strane ovde ima stalno tog potencijala za krizu. Sukob istoka i zapada. A s druge strane ovo je centar Evrope, otprilike. I onda je to idealno rešavati bezbednostni problem u središtu Evrope. Pa svako bi to želeo. Veliki je to zalogaj. A pritom ovde, mislim, mi možemo sebe mislimo šta god hoćemo, ali realno mi smo civilizovani ljudi ipak uprko svemu. Zaista pripadamo Evropi. Šalim se, naravno. Pripadamo Evropi i sa nama se može dogovarati. To je mogućnost da se dogovori i da se ispunjavaju ti dogovori. Ali interesantno da su favoriti Amerike i Evrope neki drugi. Na Bliskom istoku, u Afganistanu, jako je teško recimo rešavati, pogotovo tamo u Aziji, sukobe, jer tamo ne zna se ni s kim se pregovara. Ne, čak i na Balkanu, ljudi koji nisu imali države, koji nemaju neke institucije, koji nisu bili saveznici Amerike tokom čitavog 20. veka, oni su dobili poverenje, a mi smo ga izgubili. Pa dobro, to je sada... Desilo se, nismo se snašli u tim vremenima. Desilo se, ali... I predsjednik Vučić, kad je bilo obeležavanje akcije spašavanja američkih pilota u selu Pranjaniku u Gornjem Milanovcu, rekao da ne može da razume zašto je Amerika žrtvovala svog najvećeg saveznika u Evropi.
Ali evo, vidimo... Evo, vi danas pišete, bit će Turskog toka, struja mora da poskupi... Janez Kopač iz tog energetskog regulatornog tela Evropske unije... Kaže da ovo gasovoda će biti bez obzira na primetbe energetske zajednice, ali bi Srbija trebalo da počne da uvozi tečni prirodni gas koji je jeftiniji od ruskog, tvrdi taj direktor Kopač. On kaže da bez obzira na sve, ali da Evropska unija nije dala ni cent za gradnju Turskog toka. Dobro, uložili su investitori koji ga grade. U ovom slučaju, ja mislim, ne znam koliko je i Srbija uložila, koliko je tu reč o aranžmanu koji će kasnije da bude isplaćivan od profita tog prometa gasa. A svakako, ja ne mogu da verujem da bi tečni naftni gas, ili kako se već taj gas zove, komprimovani. Tečni prirodni gas. Pa taj gas, da bi on bio jeftiniji od gasa koji stiže iz cevi. Ne, kaže da mora biti skuplji, zato što zbog činjenice da se zemlje koje proizvode struju iz uglja plaćaju poreze na emisiju štetnih gasova, u svakom slučaju kaže biće skuplji. U svakom slučaju to je vezano za te evropske direktive i za evropsku tu energetsku politiku, ali gas koji stiže gasovodom iz Rusije, to je najjeftiniji gas. I to znaju svi, to znaju Nemci koji ga masovno uvoze. Dakle, Rusija izvozi oko 200 milijardi kubnih metara tog gasa godišnje, Evropa. Tako da su to ogromne količine i negde je plan, odnosno neka ideja da bi Evropa mogla do 300 milijardi da uvozi u narednih 10-15 godina. Dakle, to su zaista enormne količine i za to je potrebno izgraditi više gasovoda. Prosto nema drugi način da se taj gas dopremi. Mada Rusi su sada u poslednjih godina razvili taj sistem tankera, tako oni mogu sada i bez... Evo, Atlantski savjet Crne Gore, evo nova vest. Znači, Rusija preko Srbije destabilizuje Crnu Goru. Pa dobro, Atlantski savjet Crne Gore. Sama ta reč pomalo... Ali to uporno govore da Rusi stoje iza liti. Čekaj, ovde se pričinjava i da kogod počne da ima problem sa nezadovoljstvom sopstvenog naroda, kaže Rusija. Zar ti ne zvuči komično Atlantski savjet Crne Gore? Malo. Ali šta ovo znači? Izlazi Crna Gora preko Jadranskog mora, Sredozemlja. Pa dobro, nema izlaz na more. Čekaj, on ima izlaz na Atlantski okean. Zašto ne? Zašto ne? Na Atlantski okean. I bio je nežan prema Crnoj Gori NATO kad je bombardovao Srbiju. Da, pa njih je manje bombardovao. Srušio im je svega tamo, ne znam koliko, desetina, stotina objekata. Da, nije. Nežan je bio. To je bilo početak jednog velikog prijateljstva. Volkswagen ponovo odlaže odluku o gradnji fabrike u Turskoj. Pa dobro. Kažu, juče preneli svetski mediji. Šta to znači? I kad ste se vi obratili kompaniji, niste dobili nikakav odgovor. Pa dobro, mi se redovno obraćamo Volkswagenu i dobijamo od njih odgovore. Jedni smo od prvih koji su dobili određene odgovore kada smo bili pitanju mi. Da li će biti u Srbiji? Da li će biti kod nas, da oni nam odgovaraju direktno. Tako da u ovom slučaju... Ali eto, to nama opet daje nadu neku... Što to znači da nije kraj? Ne, nije još doneta odluka. Pa nije doneta odluka. Dok se ne položi kamen temeljac, ništa nije gotovo. Da, ali Turska je zbog politike Erdogana na crnoj listi Evropske unije i dalje. Ali evo uzimo recimo primjer Slovačke. To je zemlja negde slična nama. Imala je probleme. Crna legenda u Slovačku vreme Mečijera. Njega su proglašavali da isti kao Milošević. Kasno su krenili u tranziciju i uspeli su da ostvare... Ali potrebno je gigant autoindustrije u Evropi. Četiri automobilska giganta su u Slovačku. Ja lično mislim da je ovo dobro područje za autoindustriju, da je Srbija zaista dobro područje, da imamo iskustva i sa Fiatom koliko sarađujemo i druge fabrike su bile po Srbiji i Opel i tako dalje. Znači, imali smo mi određene iskustva, ali na kraju krajeva oni će odlučiti. Ja samo znam kada sam ja bio prošle godine u Nemačkoj, kada sam bio u njihovoj privrednoj komori. Šta se onda govori? Ja sam pokušao... Je bila šansa da Srbija dobije? Ja sam to pitanje postavio. To je zapravo, nije to klasična, mislim, jeste, to je industrijska komora zapravo Nemačke. To su najmoćniji ljudi Nemačke privrede sede tamo. I mi smo razgovarali, ako sad dobro sećam, sa potpredsednikom izvršnog odbora te komore, ne mogu sad tačno setim, ali recimo na tom nivou. I postavio sam pitanje, oni su bili ovako, nisu hteli reč da kažu na to. Nisu hteli ni da, ni ne. Oni su samo rekli da oni tih informacija nemaju. Dok recimo bilo šta drugo što smo ih pitali mi koji smo bili... Oni su odgovarali. Oni su do naših roka odgovarali. Ovdje su rekli samo da nemaju komentar. Ali ljudi ne razumeju šta bi to značilo. Kad je bila šansa da Volkswagen dođe u Srbiju,
Haradinaj, ma šta mi misle o njemu, je rekao prekidamo sve sukobe sa Srbijom, želimo samo da jedan pogon Volkswagena bude na Kosovu. Pa dobro, ljudi ne razumeju i ovo što govori Grenell, ekonomija. Recimo, tako jedna velika stvar, kao što je Volkswagen, to bi čitav region... Evo njima da daju jedan točak da oni proizvode. Točak jedan bi spasao, a recimo neki šraf bi spasao Crnu Goru. Evo, recimo u Mojkovcu, tamo dakle je Duško Marković, da prave tri šrafa. Recimo, Crna Gora bi od toga mogla da zarađuje više nego od turizma. Oni bi možda imali više, bolje bi bilo presedišta, recimo. Da mogu da sednu malo, da... Da odmore. Da odmore malo. Čekaj, a kako ti gledaš ovo? Ja sam rekao nešto, iako me napadaju, da sam u agenturi Mila Đukanovića, a ova emisija je zabranjena u Crnoj Gori i kaže da se vidjamo porodično u Las Vegasu. Ti sam možda pričaš što god hoćeš o Milu, jer on ne može više da čuje. Evo, pogledaj. On to ne može da vidi. Izgleda, ne može da vidi. Sad ne može ovo da vidi ništa, ni da čuje, tako da možemo mirno da... Zašto je Crna Gora ustala? Nećemo mi da vređamo narod Crne Gore. To je narod koji voli da se odmori. Nikad u istoriji Crne Gore toliko Crnogoraca nije bilo na nogama. Obično petina, trećina je na nogama, ostali odmaraju. E sad prvi put svi su ustali. Pa to je, njima je trebalo 30 godina da ustanu. Dok ovdje u Srbiji već bilo prošlo par revolucija, sva što se izdešavalo umeđu vremenu, a njima je trebalo 30 godina. Kada govorimo o Milu Đukanoviću, mislim, zaista budimo realni, ta vlast zaista ima kontinuitet. Jer Rusi ruše Mila Đukanovića preko svoje agenture koje lakoverni smatraju Srpskom pravoslavnom crkom. Pa to tvrde ova gospoda iz Atlantskog savjeta Crne Gore. Čekaj, jer tebi liči na agenta mitropolita Amfilohije, ona je narod tamo, agentur. Ili ti liči na Ibeovce? Ja znam jednu stvar, ne znam koga ruši, ali znam da on će jako teško pasti ili neće nikad pasti sve dok njegovi prijatelji sa zapada mu ne okrenu leđe. To znam sigurno. Ako bi on slučajno se uzdrmao ozbiljnije, to bi značio da izgubio podršku zapada. I da to nema nikakve veze sa Rusijom i Srbijom. Jeste. Ako hoće neko da ga sruši, mora NATO da preuzme te litije. Tako je. Eto, i mi podržavamo da NATO preuzme te litije. Nećemo li to da se mešamo da bi to uspelo. Ali on se, zaista se Crna Gora, Podgorica se zaista obraćala zapadnim strukturama. Jeste, on je obraćala da NATO i brani od naroda. Jeste, on u kontaktu sa svakim zvaničnikom iz NATO zemalja, on traži tu podršku i traži da NATO osudi to mešanje Srbije i Rusije. To je sad već preraslo u mantru. I pošto niko do sada, ali baš niko, iz NATO-a nije osudio mešanje Srbije u tu situaciju, morao je da osudi Atlantski savjet Crne Gore, da bi se rekao da bar neko iz NATO-a ili neko ko voli NATO da je osudio Srbije. Evo, Figaro, Đukanović odišao predaleko, lako možda padne. Sad je i strah Zapada. Pa, jednu tu stvar... Možda već biraju... Sada, realno, ovo smo malo i ovako, malo laganije smo to komentarisali, ali ja zaista mislim da šta god da se dešava u Crnoj Gori, ako je to i u pitanju i promjena vlasti na neki način, ili put ka promjeni vlasti, da ti procesi moraju biti kontrolisani, stabilni, da ništa tamo ne smije biti ugroženo, ničija bezbednost. Niko u Srbiji ne želi da ruši Crnu Goru. Ja upravo o tome govorim. To je naš vrhovski interes da Crna Gora ostane stabilna. Ovdje su Srbi ljudi zabrinuti šta se tamo dešava. Da nijedna čvrga, nijedan šamar nikome ne bude udaren, nego da oni tamo pronađu svoje rešenje demokratskim putem, putem glasanja i njima predstoje izbori. Dakle, da se na taj način pronađe rešenje iz ove veoma ozbiljne situacije. Najbolje da se iz Srbije niko u to ne meša. Hvala najlepše, Bojan. Ja mislim da se iz Srbije zaista niko u to ne meša. E čekaj, šta znači o misteri ostavke Vladislava Surkova, odani Putinov saradnik, razrešen je dužnosti savjetnika na sopstveni zahtev, pošto je smenjen sa mjesta glavnog ruskog pregovarača za Ukrajinu. Pa dobro, šta je tačno, on je zaista misteriozan čovek, ali on je dugo... Šta je on bio? Pa on je bio i potpredsjednik vlade, ali uglavnom on je čovjek iz senke. Njega zapadni mediji su nazivali sivi kardinal Kremlja i tako dalje, da je on organizovao, da je on ideolog Kremlja bio. Da je ideolog putinizma, ma šta to bi? Pa dobro, znači po meni su donekle i preterane te ocene, mada čovjek je svakako, pogotovo ranije u onom prvih desetak Putinovih godina, on je zaista bio veoma važan, on je zaista radio neke od tih stvari. Međutim, u posljednje vreme nekako je otišao u drugi plan, što naravno ne znači, to je ta zapravo najvažnija stvar, što ne znači da se on neće vratiti. I to ko zna
u kom svojstvu bi mogao da se vrati, ne kažem da hoće, ali ne bih tu mogućnost ni isključio, jer ti kremaljski putevi moći su upravo takvi, neki ljudi odu da bi se posle vratili još jače. Ko zna kako će Vaskrsnuti? Zato mi nismo razumeli kad je Grenell rekao da će da ode. Eto, on je rekao ja ću da odem, pa ću se vratiti kao Surkov. Da. Hvala. Hvala puno. Hvala.